Dobar dan, dobrodošli na još jedan program manifestacije Antićevi dani. Društvo malo, ali odabrano, možda je tako i bolje. S ove strane je društvo veliko, ali takođe vrlo dobro probrano. Ove godine je 9 godina od osnivanja Antićevih dana i ne slučajno, već namerno možda, rekordni 9 dana trajaće ova manifestacija, a glavni krivac, ako smem tako da kažem za to, i čovek kome dugujemo veliku zahvalnost, jeste upravo čovek koji sedi sa moje desne strane, gospodin Vanja Vučenović, član gradskog veća za kulturu grada Novog Sada. Te ga molim da uzme pozdravnu reč. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi Antićevci, ovašeni skupe, pre svega želim vas pozdraviti na svoje lično ime i ime gradonačelnika Novog Sada, gospodina Miloša Vučevića, i celokupne, tako da kažem, gradske administracije, i da iskažem veliku čast zbog činjenice da danas prisustvujem ovom kvalitetnom programu posvećenom našem Miki Antiću i da izrazim zadovoljstvo zbog činjenice da smo iz godine u godinu sve bolji, da radimo sve više na afirmaciji lika i dela Miki Antića, dela koje čini mi se još uvek nedovoljno razjašnjeno, ali svi mi i svi vi koji poštujete našeg Miku, trudimo se da iz godine u godinu, dakle, bacimo neko novo svetlo na ovo kvalitetno, veliko i izuzetno značajno stvaralaštvo Miroslava Mike Antića. Kao što sam to i ranije govorio, grad Novi Sad nastoji da afirmiše kulturu sećanja, ali i kulturu poštovanja svih onih velikih Novosađana, ljudi koji su dali veliki doprinos kulturi Novog Sada. Nepobitna je činjenica da je Mika Antić dao izuzetno veliki značaj koji mi danas cenimo i koji se trudimo da još više afirmišemo sve ono što je on radio i na taj način obezbedimo i da se u budućnosti kvalitetno promišlja i razmišlja o svemu onome što je Mika radio i da se putem njegovih dela još bolje i još kvalitetnije stvara. Ovde mislim na sve one ljude koji su se odvažili da krenu njegovim putem, koji nije bio lak, ali putem koji je doneo jedan kvalitet, jednu izvesnost u kulturnom razvoju ne samo grada Novog Sada, nego i cele Vojvodine, pa i Republike Srbije, jer svakako radi se o jednom od najznačajnijih pesnika naše zemlje u drugoj polovini 20. veka. Ova tema o kojoj se danas govori, o kojoj će se govoriti na ovom okruglom ili poluokruglom stolu, kako vam je draže, a sve nekako je upriličeno, kad govorimo o okruglom stolu, upriličeno u čast sutrašnje posete princa Čarlsa, jer je sve krenulo nekako iz Engleske i sa okruglim stolom. Moram da kažem da je ovo izuzetno značajna tema, zato što je zavičaj nekako epicentru stvaralaštva Miroslava Mike Antića, ali nikad nije dovoljno odgonetnuto, dovoljno jasno i dobro šta je to zavičaj u njegovom stvaralaštvu i koji su to motivi na koje on misli kada govori o zavičaju. Pre svega, da li je to prostorna odrednica, da li je to Vojvođanska ravnica, Novi Sad, Mokrin ili Pančevo u kojima je živeo, radio i stvarao, ili se granice zavičaja prostiru u mašti u kojoj je često odlazio, u kojoj je tražio inspiraciju, odnosno u kojoj je tražio sve ono što je potrebno da bi svoje misli pretočio u ovako kvalitetno delo, odnosno u ovako kvalitetne pesme i kvalitetnu prozu, ali i slike i sve ostalo čime se naš Miroslav Mika Antić bavio i
za sve ono što nas je zadužio. Radi se o kompleksnoj temi. Ja se iskreno nadam i verujem da će večerašnji govornici pokušati da odgonetnu bar deo onoga što je, o čemu je Mika maštao, govoreći o zavičaju posredno ili neposredno, i da ćemo svi zajedno izaći sa više saznanja o bitnom segmentu i bitnom motivu stvaralaštva Miroslava Mike Antića, i da ćemo i u buduće, naravno i u narednim danima, ali i u godinama koje su pred nama, na podjednako jasan i iskren i konkretan način obrađivati ove vrlo značajne teme i u tim temama tražiti i snalaziti nove inspiracije koje će nam pomoći da više i bolje i kvalitetnije stvaramo. Antićevi dani jesu svakako danas institucija koja prevazilazi prosto manifestaciju, kako se to u javnosti govori. Kad govorimo o Antićevim danima, onda mislim da bez Antićevih dana i bez samog Antića Novi Sad ne može da se posmatra kao prestonica kulture, i da je Antićeva zaostavština sve ono na čemu moramo bazirati dalje korake koje ćemo promišljati u smislu vođenja, ali pre svega kreiranja i vođenja kvalitetne kulturne politike u budućem periodu. Želim ovom skupu da nadahnuto i jasno govori o svemu onome što je Mika Antić mislio kada je govorio o zavičaju, o, hoću da kažem, o ravnici za koju je toliko bio vezan i u koju je bio na neki način zaljubljen, i da svi vi, dragi gosti, uživate u večerašnjem programu. Grad Novi Sad će bez svake sumnje dalje jasno i konkretno, i čini mi se još i više i bolje, podržavati ovu manifestaciju, jer kao što sam rekao i ponovo ponavljam, ona je svetionik daljem, jasnom, pravom i istinskom kulturnom razvoju grada Novog Sada, jer afirmiše tradiciju ovog grada s jedne strane, a s druge strane pruža dodatnu inspiraciju za stvaranje kvalitetnih dela u oblasti kulture, što je svakako ono čemu grad Novi Sad teži i ono što Novosađani i šira javnost očekuje i od grada Novog Sada i od institucija ovog tipa. Hvala vam puno. Hvala još jednom gospodinu Vučenoviću. A čovekom ću prepustiti dirigentsku palicu ovog okruglog stola i svakako prvi putnik na ovoj Antićevoj zavičajnoj galaksiji, gospodin profesor doktor Boško Suvajđić. Izvolite. Dragi prijatelji, poštovane kolege, drago mi je, naravno, što sam ovdje u ovom prilikom. Mislim da je sama tema iskustvo zavičaja u prisustvu poezije Miroslava Antića nešto što je zaista pun pogodak iz više razloga. Jedan od njih je svakako što je sam Miroslav Antić više puta isticao kako čovek nema drugog zavičaja sem sebe. Ciljanski je govorio da je sam sebi, jel, predak, mada je svoj zavičaj, kako to kaže i Antić u sjajnoj hagiografiji, razgovorima koje je vodio sa Raškom Ređepom, Ulepšavanje nevidljivog, koje je možda naš, čini mi se, svih nas ovde po najbolji putovođa u delo Miroslava Antića danas. Dakle, Ulepšavanje nevidljivog, hagiografija o Miroslavu Antiću. Zavičaj je, naravno, nužno i ono što čovjek jeste i što može da bude i što nije, a možda bi želeo biti. Zavičaj je ono što su drugi u njemu i ono što je iskustvo drugih u njemu. Kada poverujem u Miku Antića, tražim ga u mitološkoj geografiji sveta, tražim ga u budističkom, ali i panonskom podzemlju, u povorkama reka i trava, među oblacima i pticama.
Tražim ga u rečima, rečima koje osvedočuju i ovekovečuju. Moćan kao praskozorje, mlad kao talas po vodi. Poverujem u ideju, u veličanstvenu ideju, da je život kadar sam po sebi, da se poveže sa životom svih koji stanuju na zemlji i u svemiru, životinja, biljaka sa velikim ritmovima univerzuma. Poverujem da postoji ta tekstura nevidela koja negde u sinkopama pleše sa tim velikim ritmovima univerzuma. Mi smo ovde da razgovaramo o zavičaju i na neki način da razgovaramo o geografiji duha. I to je svakako jedan lep napor i putokaz prevashodno gospodina Ređepa, da pokažemo da je proizvod prosijavanja geografije duha takođe duh ili takođe prostor duha i da na neki način predstavlja različita mesta na kome stanuju reči, a često ti prostori nas vode i iza reči u snagu prekograničnog ili zaumnog. Zavičaji Miroslava Antića su svi oni prostori koji jačaju uverenje u lepotu, u moć, u neophodnost, u nužnost poezije i možda nam to uverenje i ti zavičaji nikada nisu bili potrebniji nego danas. Takođe, zavičaj Miroslava Antića jeste zavičaj u kome ne stanuju samo reči, nego stanuje i jedna vrsta iskonske ili jedna vrsta neprekidne želje za slobodom. Dakle, ta potreba za slobodom, za neograničenom slobodom, za slobodom kao jednom ontološkom kategorijom i kategorijom koja na neki način predstavlja suštinu čovekovog postojanja, jeste nešto što nigde nije u toj meri zamišljeno i zasnovano kao u delu, pa i u samom postojanju Miroslava Antića. Dakle, govoriti istinitim govorom, govorom koji je božanski, koji stanuje negde sa bogovima. Biti samome sebi savjetodavac, pokrovitelj, vaspitač, odgojatelj. Kada poverujem u Antića, poverujem u usamljenu svetlost zvezda na nebeskom prostranstvu. I ono o čemu bih govorio u ovom svom uvodnom izlaganju jeste da, pored svih zavičaja koje je Miroslav Antić imao ili je govorio o tome da ih ima ili da ih ne ima, nesumnjivo je jedno po meni mesto koje jeste stalno light motiv i stalni zavičaj tih zavičaja, a to su zvezde. Dakle, to su zvezde u poeziji, u prozi, u esejima, u razgovorima i to ću probati nešto više o tome i da kažem. Dakle, nije lako govoriti o Miroslavu Antiću iz više razloga, pa i o zavičajnom iskustvu Miroslava Antića. Između ostalog, i sad sam rekao u jednom uvodu za ovo izlaganje, da odgovarajući na pitanje koliko se mi ozbiljno bavimo Antićem, svakako se ne bavimo ozbiljno u onoj meri u kome njegovo postojanje i značaj njegove poezije zaslužuju. Svakako ne idemo dublje ispod tih slojeva, tih spoljašnjih često slojeva na kojima se naš susret sa Antićem završava. I ja sam zahvalan i pozivu iz, dakle, ovog centra, između ostalog što mi je pružio priliku da ponovo i dublje i bolje čitam Antića u ovo vreme kada nam je čitanje Antića, pa verovatno i neka vrsta leka. Dakle, u toj poeziji čovjek će se sresti sa raznim čudesima i Antić se na svom putu sreo sa raznim čudima, ali najveće čudo na tom putu bio je nesumnjivo on sam, zvezdoznanac Antić. Naučio je mnogo, da uplasti šumu, poravna goru, osunča vodu, obere oblake, uvrše vetrove, da požanje zvezde, zvezdočatac Antić. On sve vreme traži stih u sebi i izvan sebe. Stih je njegov zavičaj, i gladujući, i žedneći, i nagotujući. Zvezdoumac Antić. I sve vreme, sve tužniji i tužniji, on zastupa radost, životnost i slavlje u danima berbe. I kada je sve u opadanju, to su dani berbe. To je Mika Antić. Šta nam može danas reći Antić kad govorimo o Antiću iz pogleda jednoga vremena, jedne epohe, određenih poetičkih pravaca, određenih estetskih kategorija, tematskih, vrednostnih sudova, vremena koje mi posjedujemo? Nesumnjivo mnogo više
nego što mislimo i nego što smo do sada imali prilike u to da se uverimo. Odakle je Mika Antić? Rođen sam 1932. u Severnom Banatu, u selu Mokrinu, gde sam išao i u osnovnu školu. U gimnaziju sam išao u Kikindi i u Pančevu, a studirao u Beogradu. Živim u Novom Sadu. To je čista moja biografija. U stvari, ja svima kažem da pravu biografiju, onako kako bih želeo, još nemam. I pored toliko knjiga koje sam napisao, slika koje sam izlagao, filmova koje sam snimio, dramskih tekstova, reportaža u novinama. To je Antić u tako zamišljam nebo. Takođe, može se reći da šta je još zavičaj Antića? To je potreba da se govori u jednini, iz ulepšavanja nevidljivog. Ja nisam umeo da govorim u množini, vuk sam samotnjak, ne govorim u ime grupe, a i ne snalazim se u njoj, lutalica sam i mornar bez kompasa. Umeđu vremenu, sećam se, Crnjanski je naširoko raspravljao i o Ilanči, koja je bila njegov nabeđeni zavičaj. Zavičaj je ono u što se upregnem, to je i Mokrin. A ja sam bio nasamaren, osamaren, imam am i dizgine. Čovek u stvari vuče svoje sve. Biti konj i biti vuk to nije isto. A i ja sam izvan čopora, nisam nikome pripadao. A čini mi se da i sada nikome ne pripadam. Ljudi će pomisliti da sam bio njihov. Ja sam međutim bio među zvezdama. Nedodirljiv sam. Izuzetna, ali opaka sloboda. Hvatanje nizašta, da bi se lebdelo. Ili letelo. Možda je u tome izvesna draž. Leteti, ali ne u pravcu tuđeg vetra, nego svog sopstvenog talasa. Šta je Banat Miroslavu Antiću? Da li je to, kao što je recimo u poeziji Dušana Vasiljeva, citiram, turobni dekor poezije života, neobjašnjivo prokletstvo? Da li je to preplitanje vizualnih, geografskih, historijskih, jezičkih, simboličkih planova? Da li je to geografija, da li su to toponimi? Da li je to sugestija vode, teške i tamne ravnice, sugestija koja na neki način vodi u melanholična i tamna, ili je raspoloženja, ili je to traganje za lepotom, za smislom, za suštinom, bez obzira da li je, kakvo je poreklo lepote. Rekli smo na početku da je to putovanje. I za Miroslava Antića, makoliko to bila ravnica, sve je putovanje, kako bi rekao jedan veliki takođe pesnik koji nije dovoljno poznat niti pročitan, Valjevac Petar Pajić, voda je put koji putuje. Dakle, i upravo je život Miroslava Antića, možda i život svakog od nas, put koji putuje, pa je tako i zavičaj u njemu nije samo jedan. Niti je to samo Mokrin, niti je to Kikinda, niti je samo Pančevo, niti samo Banat, niti samo Vojvodina, niti samo Mostar, niti samo Novi Sad, niti je to Lucern. Zavičaj zaista Miroslava Antića ide u visinu. I meni se čini da je ova geografija duha se bolje može izvideti i videti u vertikali. Mit o ptici Mike Antića je paradigma te vertikale. Ta potreba da se bude gore i da se od gore sa tog nadnebesja gleda u dubinu. Dakle, kako je to rekao Raša Popovu u sjajnoj studiji Antićev sindrom blizanaca u spevu Garava i Sokak, Miroslav Antić je te 73. godine u Čortanovcima hteo da razume ni manje ni više nego šta znači ovaj naš svet. I posebno je izdvojio pesmu Blizanci kao začetnu klicu Garavog Sokaka, tako da to je Antićeva formula sveta, kaže Raša Popov. Sramota me je, govorio je doktor Ređepu, što sam ostao živ, a oni su pobijeni. Osećao se blizancem sa mrtvima. To je Antićev sindrom blizanaca. Na osnovu tog sindroma je zemlja kojom se prostire Garavi Sokak halucinantna, fosforescentna, lunatična. Luna se nadnosi nad Garavim Sokakom, nad skitnicama, nad nemirnim dušama Roma. I zaista, kako bi rekao Vasko Popa, prisustvo svemira u svakoj stvari je nešto što određuje Miroslava Antića. To je ona tablica po kojoj je stvoren svet ili po kojima bi svet mogao biti čoveku prihvatljiv. Zvezde su postojbina Mike Antića, isto ono zvezdano nebo pod kojim putuju i plaču Romi. Danas su to Sirijci, među njima je njihov i naš Bog, tera ih njihovo i naše čohano. I da ne bih odužio, a primećujem da sam već počeo da dužim,
Znaš, ja sam stvoren sa zvezda, sav sam od svetlosti stvoren, rečeno je u besmrtnoj pesmi za koju je takođe rečeno da se pročita u onom času kada čovek odlazi na zvezde. Jedno je gledati vidom, a drugo videti vid, kaže se takođe na jednom mestu. Iz daleka ljudi se čuju kao čovečanstvo. Kako da utvrdim šta sam, jednina ili množina? Svejedno kroz koja vrata da prođeš, prošao si kroz sebe. I u svakom od tih pesama, ciklusa, naći ćete pogled odozgo, vertikalu. Kad bi zemlja ovako umela da voli kao ja, već odavno bi bila zvezda, kaže Miroslav Antić. Natkrivila me poruka kao ptica, Edward Young. Nisko zidaju oni koji zidaju ispod zvezda. Ovo je podsjećeno stih Sirvoljuba Mitića, stoji i sanja kao da zida. U svakom slučaju, da završim ovo uvodno izlaganje, postoji horizontalna i vertikalna zavičajnost Miroslava Antića. I ako bih hteo da kažem gde bih tražio Miroslava Antića, ili kad poverujem u Miku Antića, poverujem u Petrovaradin na nekoj zvezdi. Tamo je Mika Antić razbarušen, gologlav, crta po Hameru neba. I kao što je rečeno u davnim pričama svetitelju, a pošto je ovo takođe jedan vid hagiografije, davno je rečeno po volji se svojoj rodio, po volji je gladneo, po volji žedneo, po volji bio umoran, po volji se bojao, po volji umro, po volji vaskrsnuo u svojoj poeziji. Hvala. Ja neću posebno predstavljati sve naše učesnike, oni su već dovoljno poznati, to je prvi razlog, a drugi je što će njihovo izlaganje da ih predstavi same. Sledeći učesnik jeste gospodin Đeze Bordaš. Izvolite. Počet ću od toga da smo mi u formu Miroslava Antića upoznali lično, još tamo negde 60. godina, pošto se on družio sa Federom Ferencom, kao što znate, je 1960. godina u Sinovići daje prevođenu zbirku Boje i reči, gde je Miroslav Antić prevodio sa mađarskog na srpski, a Feher Ferenc obrnuto njegove pesme. A Miroslav Antić je godinu dana bio naš urednik u forumu, o čemu se malo zna, međutim, to biografija njegova ne kazuje. Međutim, stalno je bio tamo sve do smrti, kažemo, i mi smo se s njim mogli družiti, slušali smo ga. A nama je bilo interesantan zbog više stvari. Prvo, ja sam o njemu čuo na fakultetu od profesora Ređepa, jeliko je nam je predavao 20. vek srpske književnosti, a onda 87. godine kad sam postao glavni urednik u forumu, te godine izašla knjiga Jovana Deretića, kratka biografija srpske proze. I rekao, sad ćemo sve znati o srpskim piscima. I pored ostalog, ja sad pogledam šta o Miki Antiću kaže. Ima tačno dve rečenice, ništa više. Kaže ovako, bojemski i širokom rasprostran i od prisnog lirizma do estradne poezije, izvanredan u dečijoj lirici. Ta knjiga ima 350 strana, a u njemu ovoliko. E sad, kad sam ja to pročitao, imao sam jednog profesora u Vrbasu, profesor gimnazije Kostu Jančića, koji meni nije bio profesor, pošto sam ja bio novosadski gimnazijalac, i kaže, pa kaže, mi smo Miku Antića pozvali već tamo 54. godine, kaže, u literarnu sekciju i dolazio i kaže, onda mi je Deretić bio maturant. Prema tome, jedan maturant koji je slušao već Miku Antića, a koga je predstavio? Predstavio ga je Bogdan A. Popović i Gojko Janjušević. Znači, sva su to imena po kome bi čovek mislio da će onda Deretić o njemu da napiše ništa. E, sad, šta se dešava? Uzmem ja leksikon, je li 84. godine, to je ono drugo izdanje u Matice Srpskoj, tam ima pet puta toliko o Miki Antiću nego u toj knjiži. No, to sam hteo kao uvod da kažem, međutim, ono što me zaintrigiralo, evo već 4-5 godina kako govorimo o Miki Antiću i o prevodu, i o prevodima, a kad sam ja
gledao te prevode i čitao njegove pesme i u originalu i u prevodu, onda sam se setio jedne stvari. Našu književnost, mislim jugoslovensku, vojvođansku, mađarsku književnost je utemeljio jedan Kornel Senteleki, inače rođen u Pečuji, Srbin kršten u pravoslavnoj crkvi, tako da on je Stanković, Kornel Stanković. On je bio lekar, a živo je u Sivcu, bio je seoski lekar, međutim on je oformio taj prvi časopis Kalanđa Snop još 1932. godine i on je utemeljio taj lokalni koloritet u književnosti jugoslovenskih Mađara. To je inače, taj naziv je francusko kolegra, kulor lokal, ne nama tu kolje koje bi o tome sigurno mnogo više mogao reći, jer praktično utemeljivač te teorije, jedan Francuz, Hippolyte Taine, koji je rođen 1828. a umro je 1893. znači te godine kada je i Senteleki rođen. I šta je on rekao? Kaže, u literaturi milije i zavičaj je vrlo, vrlo važan i zbog toga su i pisci malih naroda važni i pisci lokalni, pod znacima navoda lokalni, jer nema lokalnog. I onda nabraja taj Senteleki, kaže, nije bitno, kaže, nije važno da li spominjemo Bačku ili Banat, Novi Sad, Sombor ili Sivac, da kažem gde je bio lekar, ili Bečkere, Kikindu ili Beodru, to je isto neko mesto u Banatu, nego kaže, važno je, treba da se osete boje opisnog ambijenta, da odgovaraju ovdašnjem pejzažu. I ono što je najvažnije, kaže, važan je duh, jer bez duha nema pesme ni proznog teksta. I treće, okruženje, jer preko okruženja možemo analizirati uticaj kulture, prirode i društvenih odnosa na čoveka i tako dalje. Prema tome, sve se to može pronaći kod Antića. A još samo da se vratim na jedan moment kod tog Sentelekija. On ima jedan divan esej koji je nazvao nove mogućnosti, nove obaveze. I tu on piše, citiram, kada sam pre 8 godina u jednom leksikonu pročitao da sam vojđanski pisac, priznajem da sam se donekle i naljutio. U to vreme izgledalo kao da je taj epitet čoveka izjednačen sa provincijalcem, sa primitivcem. Centralizam Budimpešte, pošto se radi o mađarskoj književnosti, centralizam Budimpešte u to vreme izgledalo neoboriv, a u meni su još živele šale u kojima se na razumljiv način izlagalo ruglu čoveka iz provincije. Od tada se sve u svetu mnogo što promenilo, pa i merila po kojima se procenjuju vrednosti. To sam hteo reći kao neki uvod da biste shvatili, jer Mika Antić je preko Feher Ferenca trebao da čuje za te teze o tom kulor lokalu, stvari lokalnom koloritetu, a to se odražava u mnogim i mnogim, mnogim njegovim pesmama. Moglo bi se nabrajati, tu sam je ispisao iz Povečerja, međutim u pesmi Teleskop ispo iz ranijih godina, kaže, nekoliko mrava rođeno na zelenoj planeti, jedne bundeve u dnu dvorišta, toliko se zanelo živeći i umirići da od toga stvorilo čitavu jednu nauku, poeziju i filozofiju, naravno mravlju, za milion godina koliko je sve to trajalo. Moglo bi se citirati iz pesme Basne, iz komunalne hronike i tako dalje. A onda, recimo, u toj knjizi sam pročitao tu pesmu Žeđ. Reka bi mogla da bude okean, ako se zgrči, toliko ima u sebi ogromne velike vode. Ako ikada zapadne, umori se i trči, umreće dalje i dalje. No, i tako dalje. Onda, recimo, u pesmi Pod starim mostom. U meni večeras ova reka razbija ogromna brda daleka, muči se, urliče, razmiče klance i kida zelene lance i rije kroz moje srce riđe, jer mora nekud da iziđe. A onda ako otvorite makoju knjigu, vidjet ćete, ima takvih fragmenata. Recimo, kad sam otvorio knjigu i tu je pesma Mart, kaže: vetar mi je gudalo, ja sam violina. Vetar svira na meni u e-žicu kad plačem, u e-žicu kad pevam, u e-žicu kad sanjam, jer ja sam druga žica osim e unutar mene. I tako dalje, i tako dalje. Hvala.
priču, hvala na tome što je pošto, što ja možda nisam poštovao vaše naše vreme, tako da bih zamolio i ostale učesnike da izlaganja umereju u negde do 5 do 10, do 10 na kraju da bude maksimalno, a zamolio kolegu, naravno ovom skolom ćemo razgovarati svemu na kraju, zamolio bih kolegu Nenada Šakonju, književnog kritičara, pesnika, izdavača i čoveka knjige i kulture, da uzme reč. Mislim da sebe i na koju snimu će nam tako ako nije došao, tako da ovo bi zamolio da na njegovo mesto sa Hvala. Ušli smo u pravu stvar, u e-žicu unutar mene, baš sam to hteo da, eto, dobro. Da kažem, to je nešto što mi se vrati upravo, taj jedan zvec, kao i ove tvoje zvezde, kojima jesmo ili nismo, sameravamo se kada čitamo. A hteo bih da zahvalim naravno i gospodinu Ređepu koji nas već godinama okuplja na ovom kolokvijumu, na ovome poluokruglom stovu, kao što ste vi rekli, što i nije loše, pošto je otvoren, znači, okruga je zatvoren, nema. Ovo je stvar, znači, koja je otvorena i mislim da svake godine imamo novu temu, pravu temu, podsticajnu, i meni je zaista bilo zanimljivo, spremajući se za ovo, da iščitavam ponovo Antića, da se ponovo vratim. I malo pre smo i pričali sa gospodinom Tucićem za televiziju o tome koliko je Mika i pored ovih naših dana, pored toga što Novi Sad vidi Miku kao svoj zavičaj, kao jedan od duhovnih zavičaja, i zaista je dobro da postoje ovi dani, to već 9 godina, znam je da ih je bilo teško utemeljiti, ali sad mislim da već stoje onako sami čvrsto na zemlji, ali je bila velika hrabrost i tu gospodinu Vučeviću zahvaljujem u ime nas svih Novosađana što je zajedno sa gospodinom Ređepom dao tu inicijativu i pokrenuo celu stvar koja sada stoji sama od sebe i koja ima sad svoju već i nekakvu unutrašnju gravitaciju, i ovo što smo mi ovde jeste proizvod te gravitacije, i nadam se da ćemo i narednih godina i drago mi je što se ovaj naš sto širi, ide vertikalno, generacijski, znači što se pojavljuju nova lica, novi čitaoci, i zaista se pokazuje da postoji ta neuhvatljiva esencija kod Antića zbog kojega vredi čitati. Ja sam nešto pokušao da asociram šta bi, kakvo bi to bilo, ne iskustvo zavičaja, nego iskušenje zavičaja Mike Antića, pa sam obično govorim u ovakvim prilikama, ali sad sam napisao tekst jedan koji bio, evo, da stoji malo čvrstje na stolu i na... O zavičaju, naravno. Zavičaj Mike Antića nije toponim. Nije to Vojvodina, ni sveta, ni profana, iako je to prva asocijacija. Nije ni Banat, ni Kikinda, Srem pogotovo ne, ni Pariz, ni Mornarski Jadran, Mostar, iako će ih znalci, koji smo mi ovde, prepoznati lako. Zavičaj je ono daleko i duboko, tamo gde se zauvek jeste. I to svaki put kao prvi. Zavičaj je ono mesto gde je stalo vreme i za koje definitivno mislimo da u njemu jesmo. On je igra, a pesnik je u njemu emocija koja pluta. U njegovom zavičaju dečaci putuju na rukama, putuju iz jednog beskraja u beskraj, u paralelnom svetu, onome koga pesnik živi, sad je ovo citat, zatvorenu prolazno ispred zaključenih kapija beskonačnog. I savjetuje nam ono nedvosmisleno bitno, opet citat, ne izgovaraj reč, već izgovara i njeno dejstvo. To je možda Mika. Zavičaj pesnika je neuhvatljiv, jer ga traže na pogrešnim mestima, usred ograničenja konkretnog sveta. A on je stalna potraga za onim što jeste. Nesagledivost i nesigurnost unutar vlastite kože. To je pominjao i Boško. Njegovo stvarno jeste nekonvencionalno i alogično, a svaki poredak vidljiv tek je za njega puki privid. Zavičaj je sasvim neuhvatljiv, nije ni čudo,
jer duša mu je ptica. Za Antića zavičaj je igra, prostor u kome su leteli preci, vreme u kome je bivala naša neograničenost, igra je Kikinda i Banat i Srem, jer s polja gledano zavičaj je sav od naboja anegdota koje nas greju, koje nam daju privid da jesmo situirani i u vremenu, i u prostoru, i u socijalnom kontekstu. Negde, po stvari nigde, u zaboravu samom. Zavičaj je ono što je proteklo, ono što je odabrano da bude raj zauvek, a misterija pesnikovog života beše kroćenje večnosti u misteriji zavičaja, nešto dublje od namernog. Fasciniran postojanjem usred elemenata zavičaja, u sumraku, u tišini, na vetru, kao prorok vlastite geometrije, ovaj nam pesnik uporno ulepšava neuporedivo. A zapravo nema dileme. Detinjstvo je ne samo Antićev jedini stvarni zavičaj, jedino pravo, potpuno i superiorno iskustvo. Iskušenje je ne biti u njemu, jer u svim drugim momentima živi se izgon iz raja. I tu se vidi da je veština lebdenja u stvari mesto postojanja. I zato mu najviše verujemo kada ideje i slike detinjstva slaže kao pasijans ispred svog iznenađenog čitaoca. Kupuje mu odmah samo srce koje zatreperi poput mačke koja prede. Pred čitaocem ostaje zauvek iskliznuće iz vremena drugog, iz emotivnog prostora sveobuhvatnog, a zavičaj naš ostaje čuđenje, ozarenost ispred i iza sveta, zanos čija se potpunost vidi i priča tek ispod šatre detinjstva. Hvala. Dakle, nastavili smo da tražimo zavičaje na raznim stranama, rekao bih, duha i u detinjstvu i u onome što svakako predstavlja suštinu naše zavičajnosti. Hvala Nenadu. Šatloni i rekao bih da je to možda najbolji uvod u izlaganje Jovana Ljuštanovića, koji prvo predaje i bavi se književnošću za decu i rekao bih da je profesor i književni kritičar Jovan Ljuštanović upravo, nisam siguran o čemu će se ovdje govoriti, da li će biti o zavičajnosti kod u vezi sa poezijom za decu i omladinu ili nešto drugo, ali evo reč Pa evo, Nenad Šaponja je već spomenuo šatru detinjstva kao jedan od zavičajnih prostora Miroslava Antića i detinjstvo je svakako važan topos tog osjećanja zavičajnosti ili možda te razgradnje zavičajnosti kod Miroslava Antića. Ja razmišljajući o čemu da govorim danas, gledao sam i prostor, na primjer, u Plavom čuperku Miroslava Antića i tamo neki kroki zavičaja svakako postoji, ali počeo bih od dve pesme koje su objavljene u letopisu Matice Srpske i ne pripadaju u najužem smislu korpusu poezije za decu. Objavljene su rano, 1951. Tada je Miroslav Antić još bio početnik ili čovek koji ulazi tek ozbiljno u književnost, jednu zbirku pesničku je imao. Šta me je privuklo u tim pesmama? Da sam same pesme našao i suočio se s njima, možda ne bi pomislio na pojam zavičaja. Zašto ne bi pomislio? Jedna se zove Ispovest, druga se zove Baki i obe pesme se tiču detinjstva. Jedna pesma je na neki način i programska, sadrži opažanje lirskog subjekta, samo opažanje lirskog subjekta Miroslava Antića i
on u toj pesmi kaže: meni je jedino među ljudima košulja detinstva uz kožu prirasla, pa sad kad je svlačim, mora meso da bukne u krvav žbun, zato sam ponekad tako gorak, zato sam ponekad tako crn. Pesma je nekakvo egzistencijalno iskustvo, bolno, pesimistično, boemsko, vezano za istrajnost detinjstva. Druga pesma je također reminescencija na detinjstvo, uspomena na, izvinjavam se, na baku, i kaže, opet se subjekat samo aktualizuje i kaže: hvala ti što si čudnu pticu othranila pod mojim rebrima i što si tepala u zemlji ovoj u dane kada je sunce rano naricalo nad rodnim krovovima krvavom maramom poveza. Prividno intimistička situacija, ali jedno osjećanje prostora koje je opet tragično obojeno krvava marama, mogla bi biti reminiscencija na istoriju, mada ništa od istorijskih fakata u ovoj pesmi se ne spominje. Zašto ovome govorim kada je tema zavičaja u pitanju? Pa postoji nadnaslov nad ovim dvema pesmama. I taj nadnaslov glasi: dve pesme iz neobjavljene knjige, Zavičaj iza Božjih leđa. Knjiga Zavičaj iza Božjih leđa pod takvim naslovom nikad nije ugledala svetlo dana. Trag te knjige sigurno se može tražiti u nekim potonjim zbirkama Miroslava Antića, ali tema zavičaja, i to zavičaja kao egzistencijalne drame, kao drame subjekta, kao pitanja koje nije samo pitanje prostora, kao pitanje geografije, nego nekakvog ontološkog, egzistencijalnog iskustva, nesumnjivo se već nametala u ovim pesmama. I ovde kaže: zavičaj iza Božjih leđa. Ovo nije topos iza Božjih leđa, ne govori o prostoru konkretnom geografskom, nego govori o prostoru koji je mentalni, koji je iskustven, koji je egzistencijalni. I sva ova priča koja je već uveliko započeta za ovim okruglim stolom ukazuje da geografija je samo jedan, možda ne presudan i možda ne najvažniji činilac Antićevog osjećanja prostora. Prostor je mentalni, kulturni, i ta specifičnost prostora kod Miroslava Antića, koja je puno više od geografije, može se vidjeti na raznim mestima. Pogledajte, na primjer, u poemi Kikinda: pod Kikindom povaljana trava. Evo, ima topos, reč Kikinda. Međutim, pod Kikindom povaljana trava, to je citat, to je stih iz narodne pesme. To nije samo geografski prostor, nije samo Kikinda, već je to i kulturni prostor. I neprestano u pesmama i poemama Antićevim koje tematizuju zavičaj, Vojvodina počinje molitvenim tonom. U Vojvodini ima nečeg na početku molitvenog i liturgijskog, i ne samo na početku, nego je protkana povremeno cela poema, i ne samo Vojvodina. Šta to znači? To znači da Vojvodina Miroslava Antića je odmah postala nekakav kulturni prostor, prostor duha, i o tome je već rečeno ovde, a ne samo nekakva geografija, nekakvo mesto, teren, nekakvo zemljište od Save do mađarske granice, ili kako od Dunava, na primer,
kako već do rumunske granice, kako već određivali geografski taj prostor. Taj duhovni aspekt nije lišen nečeg konkretnog, jer za zavičaj je važno da je on ipak nekakav konkretan oblik egzistencije. On je međuprostor, on je medijalni prostor između kuće i sveta. Taj zavičaj u pesmama Miroslava Antića leti šagalovski u nebo, prema zvezdama o kojima je govorio Boško Suvajđić i o kome su već govorili i drugi. Zašto uzdiže Miroslav Antić nešto što je blisko, što je intimno, što je prepoznatljivo, što je iskustveno? Zavičaj je nešto što je u domenu našeg iskustva. Zavičaj je kao žena koju stvarno volimo, a ne kao žena koju sanjamo, znate. Zašto uzdiže u nebesa, zašto uzdiže u astralni prostor, to je čini mi se, to se može, Nenad Šaponja je, koliko ja znam, po obrazovanju i lekar i psihijatar, to se možda može i psihoanalitički tumačiti, to je čežnja za sigurnošću, za prepoznatljivošću, za identitetom u nekakvoj velikoj materici sveta. I to je ono što je vrlo zanimljivo kod Miroslava Antića, da ono što je blisko, što je intimno, što je odmah preko praga kuće, prag je granica između kuće i sveta, što je nešto na dohvat ruke podiže u astralne visine i hoće kao da time na neki način i zvezde spušta u prostor naše neposredne egzistencije, u ono što biva za nas zavičaj. Ta dijalektika između konkretnog, iskustvenog i tog velikog, astralnog, svemirskog, u stvari je identitetsko pitanje i svojevrsna identitetska dijalektika u poeziji Miroslava Antića. Evo, ja toliko za večeras. Vratili smo se malo u stvari u korene i u početke i videli da je zavičaj od početka i u korenu svih početaka i možda iza Božih leđa ili Bogu iza leđa i u svakom slučaju u duhovnim prostorima, ali svakako to nije samo reč, tako da to je i slika i razni vidovi iskazivanja onoga što se teško da iskazati, tako da dajem reč sada istoričaru umetnosti Branislavu Mihajlovu. Dame i gospodo, istini ljubitelji kulture, umetnosti, jer gledam kako pratite, to je tako jedna podeljena pažnja, da vam čestitam na tome, retko je tako da toliko traju govori, da se niko ne pomeri da po koncentrisno da sluša. Zašto je to važno? Zašto vam to kažem? Ja se bavim istraživanjima u polju vrednosti kulture i umetnosti i uspostavljanju vrednosti samih po sebi i vrednosti kulture u našem društvu nakon nekoliko decenija, kada smo mi svi živeli zajedno, posebno generacije koje su stasavale u tom periodu, živeli u uslovima kada su sve istinske kulturne vrednosti, opšte čovečanske, transkulturne, kako hoćete, bile sklonjene iz atmosfere svakodnevnog života, iz govora, iz obrazovanja, iz medija. Posledica toga je da mi danas imamo stasale generacije koje, jel, po prirodi stvari bi trebalo da budu nosioci tih kulturnih promena. Ali kakav je kapacitet tih generacija ako su one tako surovo uskraćene za jedan kontinuitet jednog zdravog kulturnog razvoja? Ova manifestacija, već je rečeno kakva je njena snaga i kakva je njena, znači, s aspekta uspostavljanja kulturnih vrednosti ponovo, značaj se može posmatrati i ovako.
Počeli smo jako lepo, gospodin Draško Ređep i ja, ovu godinu sa obeležavanjem jubileja Branka Ćopića, pa smo se sada našli ovde na obeležavanju imena i stvaranja Mike Antića, i to je nešto što se može prepoznati kao stvarna aktivnost u tom delovanju. Ako ste primetili, u generacije, recimo sad svako ima nekoga, unuke, decu, između 20 i 30 godina, jedno stvarno odsustvo superlativa. Da li ta deca, ti mladi ljudi, koliko ste puta čuli iz njihovih usta, oni kažu, sve možda sportiste, to je naš veliki glumac, to je naš čuveni slikar, to je naš, pa makar i neko iz komšiluka. Upravo pitanje zavičaja i pitanje te lokalne priče s kojom mi svi krećemo u svet, bez obzira odakle krenuli, je i pitanje vrednosti koje smo poneli u svet. Mi smo svi s našim vaspitanjima dobili tu konstrukciju, ona je vrlo čvrsta. Kada se pomerimo iz mesta naših rođenja, dolazimo u situaciju da smo u iskušenju da te vrednosti proveravamo i da se pitamo da li su one baš takve, da li su one snažne, da li vrede. I onda se dešava jedan proces koji je na kraju, mogu kažem, vrlo prijatan. Kada dođemo u neke zrelije godine, mi obično tada uspostavljamo balans sa onim naučenim vrednostima i sa onim što smo poneli iz kuće. U svet, u drugi grad, nije važno. Kada govorimo sada o zavičaju Mike Antića, ja sam imao mnogo toga da ispričam, međutim, ovi sjajni govornici su već, znate to, kad se ne konsultujete sa tim šta će ko reći, oni vam već kažu, uzmu vam tu lepu priču, ali o Miki ima mnogo toga se priča. Ja imam tu sreću da smo, evo, Draško i ja imali zajedničku prijateljicu Nevenu Vitorović, koja je vlasnica poslednjeg velikog književnog salona u Beogradu. Ona je jedno divno doba svog života provela u Novom Sadu, među umetnicima, družeći se između ostalog i sa Mikom Antićem. I ja ću zauvek da pamtim tu njenu priču o tome, o toj dečačkoj njegove radoznalosti, o tome kad se raduje, kako se mnogo raduje, kad tuguje, kako mnogo tuguje. I ta ideja zavičaja o kojoj se govori, on je nekako živeo, a čini mi se i svima koji smo živjeli u toj Jugoslaviji, tada u celoj Jugoslaviji. Zavičaj je bio značajan i nije bio značajan. Koliko smo lako se svi kretali do mora, do svih tih naših sad nesrećno nazvanih država novih, je li tako i ne jedna priča kad, kao tri moskitara, o Peru Zupcu, onda o Miki Antiću, kako oni kreću, oni ih vozi, a Rajko Nogo ih čeka, tamo peče jagnje. To pomeranje, ta širina jedna, to preplitanje vrednosti, morate shvatiti sad, jer kad ja sad ovako pričam tu, pa prosto i sa nekim uzbuđenjem, to na taj način na koji je postalo više ne postoji. Mi možemo da kažemo, kad imamo odstojanje prema prošlosti, pa možemo da razgovaramo o tome kako je sad to možda bilo bolje, možda srećnije, doba, sve je to relativno. Neko je bio mlađi pa je bio zadovoljniji, neko je bio tada ostvareniji više nego sada, opterećen uslovima koje je država pružala ili boljim i lošim i tako dalje. To sve nije važno, ali jedno je ostalo i kroz te priče koje i Draško i je, koje su često pričali o tome kako je izgledalo to vreme, imali su ljudi više vremena. Vreme kao najdragocenija stvar koju jedni drugima možemo da poklonimo. U vremenu kad razmenjujemo misli, kad razmenjujemo reči, kada razmenjujemo toplinu, mi se gradimo, mi rastemo, rastu naši standardi, rastu naši kriterijumi i uzrastaju vrednosti koje mi u sebi nosimo. Mi ovde sad sedimo, ovo je jedan skup, što bi rekli, bačveni kako treba i na mestu, ali šta je sada, šta je bitno u ovom trenutku da bi ovaj skup imao odjeka? Svi mi koji smo sada ovde prisustvovali, kada napustimo ovu salu, dođemo kući, vidimo se svojim prijateljima, da govorimo da je bio okrugli sto na temu Miroslava Antića. Prema mojim istraživanjima, vi možete čak napraviti mali test sa informacijama o sebi. Možete da pošaljete jednu informaciju o sebi, neku vašu želju, nešto što vi činite da biste sebe predstavili ljudima i da pratite kako ta informacija putuje. Ona putuje među 8 meseci i 2 godine. I onda vam se vrati. Naravno, ako ste vi tada bili smireni i probrali reči, ona se u najvećem broju slučaja vraća još osvetljenija, još lepša, još bogatija, još pastuoznija.
iz odnose s javnošću to je jedna ovako veština osnovna koja se uči, a ja vam sada eto prenosim da je korist od skupa ako se o njemu govori, ako se o njemu priča. Naravno da bi mnogo bolje i snažnije bilo da smo se mi sad našli u amfiteatru nekog fakulteta i da smo pored svih vas koji ste tu došli imali te mlade ljude koji su sada glavna ciljna grupa, da oni zaista steknu pravu sliku o tome kolika je istinska veličina Mike Antića. Da oni znaju kada se kaže da je njegov značaj teško pomljiv, da je veličina takođe teško saglediva, da oni znaju da je to ima težinu. To je razlika između priče o nekom da je dobar i o nekome da je poseban i to je razlika takođe i u medijskoj promociji. Doktor Raško Ređep to jako dobro radi. Znate, vi kad čitate u novinama, sad pogotovo na internetu, kada ste pa sad vidite razne vesti, pa pošto živimo u tabloidnoj državi, tu dolazi do mešanja, aj sad to s druge strane nije ni loše, jer ipak tako ta kultura nađe neko mesto između raznih drugih vesti, ali to su kratke vesti. Ako se sad zamislite, sem kulturnih dodataka, rubrika u novinama specijalizovanih, u najpismenijim kao što su Večernje novosti, Politika, Vreme, vi čitate informaciju koja vas ne dotakne, ali ipak imate predznanje o tome, imate obrazovanje, pa ste obratili pažnju, pa vam je značajno. Znači ste mladom čovjeku koji je dobio more informacija danas, pa između ostalog da je bio jedan skup posvećen Miki Antić, ovo je ujedno i apel medijima da kada predstavljaju skupove, ili poslušaju sistem doktora Draška Ređepa, pod oni koji su izlagali da dobiju mnogo više kvalitetnog materijala kako bi od toga sklopili tekst koliko im prostor dozvoljava, ili prosto da se usude da vrednuju ono što zaista vredi pravim rečima, pravim definicijama, terminima i adekvatnim fotografijama i snimcima koji svedoče da se ovakav jedan skup održao. Ove večeri je svakako jedna, to je da sam ozbiljno pročitao ovu knjigu, Ulepšavanje nevidljivog, a geografiju o Miroslavu Antiću i da danima citiram određena mesta iz ove knjige svojim studentima. Čak sam na jednom predstavio neke svoje knjige, govorio upravo o tome, recimo ono mesto na kome Mika Antić kaže, parafraziram, taj čovjek za koga se vezuju razne anegdote, to, dakle, i koga dovode ponekad u vezu sa mnom, ne, to nisam ja, taj čovjek nije pisao moje pesme. Ili kada se govori o tome kako je dobio dao ime sinu Jug, pa se kaže od Dečana, bili smo ja u Dečanima pre 5 godina, pa su tih 40.000 Srba i tako dalje došli do Austrije i šta su dobili i drugo. Dakle, biti ljudski višestruk ne znači biti raščovečen, kaže Mika Antić u jednom času. Ova knjiga je toliko višestruka i toliko je zaista hagiografija, Raša Popov sjajno govori o njoj, tako da predstavlja valjda najsloženiji pogled u jednog od najsloženijih pesnika koga uopšte nismo pročitali ili nismo pročitali na pravi način. To se u stvari stiče utisak sve više kako se on čita. I ja studentima sad neću više zloupotrebljavati svoj položaj. Danima govorim o tome i pitam ih koji je to 14. i zašto je to važno i koji je to pesnik. I mislim da ove večere zaista imaju apsolutno svoj smisao. Dakle, gospodin Draško Ređep. Ja ću zamoliti najpre mog prijatelja Boška Petrova da pročita sažetak teksta koji je Miroslav Antić izgovorio kao moto za moj esej o Zavičaju, jedan kratak fragment, pa bi ga ja sada rado komentarisao pred vama, upravo s toga što je od pojave ove knjige prošlo mnogo godina, ona se pojavila 1988. Završena je 15 dana pred Mikinu smrt, a štampana je u tada skromnom tiražu od 5000 primeraka, to je knjiga eseja i knjiga za koju on rekao šta će mi biografija koju sam već doživao, mi smo ovu izmišljali. Boško, molio bi to. Zavičaj. Zašto me stalno navlače na taj zavičajni krevet? Da li se to još zove prokrustova postelja? I to rade svi redom. Kad im treba uži krug, onda sam iz Mokrina, naš čovek. Kad gledamo takozvane regije, onda sam obavezno Banaćanin. Kad jednoj pokrajini treba himna, onda me časom proglase autentičnim i tako reći prvorođenim Vojvođaninom. Kad sam u Bernu ili Budimpešti, na prijemima u našim ambasadama ili u klubovima naših radnika u Austriji ili Švedskoj,
Nema sumnje da sam jugoslovenski pesnik. Zavičaji su zavidni na moj sopstveni zavičaj, koji nije moguće pronaći ni u jednom udžbeniku iz geografije. Nisam ja ni Homer, ni Pero Zubac da imam zavičaja koliko hoćeš. Ali, što bi rekla Gordana Divjak-Arok, možda sam po ćudi, onako preki nezgodan, ipak Sremac. A zna se, kad su Sremci krenuli, snove su pokrenuli. Nemoj još i ti da mi nudiš zavičaj kao otok za brodolomnike. Pričao si mi kako kod Celtikova Ščedrina u Pošehonskoj starini ima detalj u kome je opisan razgovor majke i ćerke u jednoj od onih malenih starinskih drvenih kuća u Moskvi. Sitnoposednici, plemići stigli su u toku sezone iz neke daleke gubernije. Čekaju se, a pomalo i stižu pozivi za balove. Ženitba i udadba. I tada, dobro sam ti upamtio priču, ćerka pita majku da li da opere vrat za veliki ili mali dekolte. E sad, moram da kažem da ja nemam zavičaj čas za mali, čas za veliki dekolte. Časna reč, časna britva i molitva. Miroslav Antić. Prvashodno oglašen kao pesnik zavičaja i detinjstva, Antić je uporno nudio pažnji čitalaca i slušalaca jednu drugčiju koncepciju intimne sljubljenosti sa tlom, sa podnebljom. Moj dom je moja zemlja, a ona je na nebu. Moj dom je dakle nebo, a ono je u svemiru. Moj dom je dakle vasiona, a ona je u mojoj glavi. Znači da nemam drugog zavičaja sem sebe. Zavičaj je za Antića tako često bio nalik na onu kružnu cestu sreće o kojoj je bio pevao Tin Ujević i sve što se u mnogobrojnim varijacijama o njegovom prvashodnom osjećanju za niske horizontale Panonije do danas napisalo, zapravo je pre svega opis izvesnih geografskih situacija do kojih je i njemu u izvesnim trenucima i tekako bilo stalo. Ali o zavičaju, kao u ostalom i o detinjstvu, Antić je mislio goropadnije, nemirnije, tajanstvenije. Kao i Crnjanski, ni on nije mario za bukvalizam zaveštanja predaka. Nije govorio poput pesnika Stražilova da je sam svoj predak, ali je često navodio misao kako je sam po sebi neprikosnoveni vlastiti zavičaj. Međutim, poput Crnjanskog i Gustava Krkleca, bio je kadar da izabere zavičaj kao podsticaj, kao ovalnu uspomenu, kao zamišljeni centar, kao onu tajanstvenu tačku bez koje nema kretanja. 1970. godine, negde u jesen, pred kamerama tada jedine velike i moćne beogradske televizije, kao što se možda sećaju oni koji dobro pamte, ja sam vodio prvi od ta tri razgovora sa Crnjanskim, koji su slučajno ipak sačuvani, rađeno je filmski. I u tom razgovoru Crnjanski je izgovorio reč koja je bitna za čitav niz polemika koje su se tih 70. i 80. godina vodile na temu zavičaja. On je kazao, zavičaj je ono što izaberete. Znači, nije u pitanju bio Čongrad, nego, kao što znate, bio je u pitanju Srem. Množina od zavičaja, po mom skromnom pamćenju, prvi put se u ozbiljoj takozvanoj literaturi javlja kod Žarka Komanina u dobroj knjizi Kolijevka, gde on govori o zavičajima. Zavičaji su često ovi odabrani u vreme bez sadašnjih medija, bez televizije, bez ozbiljnih reportaža filmskih. Često bili sugerisani na osnovu razglednica, naknadno obojenih. Dva velika putnika moderne srpske književnosti, Isidora Sekulić i Todor Manojlović, su prvi put doznavali o svetu preko razglednica, to su bili ti mali čuveni ekrani koji su stizali iz daleka. I, da kako, često se grešilo.
Todor Manojlović je tek posle svih tih razgledničkih pozdrava stigao i do Bazela i do Jelisejskih polja, a Isidora Sekulić, koja kao toliki znameniti ljudi od Hrista na ovamo, nema u biografiji nekoliko godina, za koje baš tačno ne znamo šta je se zbivalo s njom, to je pre svega njen peštanski period gde je ona završila preparandiju ili jedan viši pedagoški, čini mi se, jedan tečaj. O tome nema traga u njenoj literaturi. Ona koja se osvrtala sa svim i svačim, ali ima traga o greškama koje je čak i u tom čuvenom eseju o Lazi Kostiću iz 40. godine napisala. Ona, pominjući pesmu Santa Maria della Salute, govori kako se crkva Santa Maria della Salute, koja je u sred Venecije, nalazi na ostrvu San Giorgio. Ne, na ostrvu San Giorgio je crkva San Giorgio Maggiore, reći o potpuno drugoj crkvi. Žena ili nije bila, ili je razglednica loše poslata. Nije to istina. Ima i sličnih drugčijih situacija. Taj bukvalizam geografskog određenja, ta toponomastika, moram da kažem, su bili potpuno strani Miroslavu Antiću. Otklonimo prvo tu mladalačku pesmu napisanu u maniru apoteoze crnjanskog Vojvodina. Ne zaboravite da je on to napisao 50. godina. On je imao jedva 17 godina kada je objavio knjigu Ispričano za proleća. On je skroz prolećni pesnik. Pazite, je rođen 14. marta u oči proleća, kao Hristovi dani, vidite. Umro 24. juna, kad je proleća otišla. On je prolećni pesnik. Ako otklonimo tu pesmu, koja je često upotrebljavana i zloupotrebljavana, u koju se kao u kontejner sad bacaju i fraze i reči, i bošnjački, šta su te ove naše vračare iz naših loših televizijskih sapunica ne čine. I kad otklonimo dve poručene knjige, to je Srem i to je Kikinda, onda postoji potpuni otklon od onoga što se zove toponomastika. E sad dolazimo do onoga što bi se moglo nazvati primerima simbola ove ravnice. Tu je sasvim usput Đeram, kao očevina težnja ka vertikali Đeram, on kaže moj mlađi brat, zvezde, ali ne ove njegove koje je crtao i to prvi put sjajno ilustrovao u knjizi prvog izdanja koncerta za 1001 bubanj, koji je prvo imao čuveno usmeno izdanje u pozorištu mladih 61. godine, nego zvezde koje kod njega u jednom stihu proviruju sasvim nisko iz grmlja, ponegde još poneka reč, i onda već kad smo kod majke i kod Bogorodice, naš tipičan seoski, ne barok, ne seoski ponos, njegova Bogorodica, njegova majka, mama Melanija, ima oreol od cica, cic, bitna materija naših sela, našeg vremena. Bez cica se nije moglo. Dakle, tu i tamo samo proviruje taj bukvalni geografski ili pojam ili reč iz epohe. Njemu je to bilo dovoljno da bi svedočio u jednom potpuno drugčijem bermudskom trouglu. Pominjeni su ovde gradovi i oni su sjajni, kao što dobro znate, i to neprekidno treba ponavljati. On je zapravo imao dva bermudska trougla. Prvi to je Kikinda, Pančevo, Novi Sad, i drugi, taj, da tako kažem, svetski njegov pravi, taj u kome je baš i pobeđivo Talja i video Prevera, to su Novi Sad, Pariz i Mostar. Mostar je bio jedan od njegovih, eto, sanjanih, doživljajnih zavičaja. Kada se govori o tome u kojoj meri je on
prisustvovao svom vlastitom životu, onda otvaramo veliku temu njegovog dvojnika, koji se javlja na svim stranama, ne samo dvema poznatim pesmama In Memoriam i Autobiografija, i koji ga prati u stopu, koji ga izdvaja i kome se opredeljuje. Nije voleo atribute, ali je mnogobrojne i svoje filmove i svoje spise potpisivao često u sred samog filma kao srpski pesnik. Zaboravlja se to često. I to u različitim vremenima. Nije pisao punim srcem uvodnike, ali je veoma radosno dodavao ponešto šeretluka i banatskog gorkog smeha i sremske drčnosti u svojim epigramima. U jednoj gotovo zapostavljenoj i drugčijoj sferi njegovog lutanja, u njegovim aforizmima, njegovi feljtoni često ogromno duguju poetskom doživaju koji prethodi, ali je bitno da je Zavičaj po meni za njega bio ono što su drugi. On je bio u Zavičaju sa drugima, potpuno nesklon autizmu, sebičnoj kuli od slonovače, takozvanoj pisačoj mašini koju je kupio zajedno sam na Buvljaku i koja je visila na zidu. To nije to. Njemu je radni sto bila čitava kolodvorska čekaonica stare železničke stanice Novosadske i često u njegovim stihovima, kao i u stihovima Raše Popova i na slikama Milana Konjovića, još malo pa će biti neophodno da se odmah dodaju legende. Kada na Konjovićevom pejzažu vidite kako je žito pokošeno i poslagano u krstine, mene i danas klinici pitaju, pa kako, gde, to nije bilo kombajna da to sredi stvarstvo, o čemu se radi? To je kao sa ljubomorom, to su reči koje su izostale i prevaziđene. Tako je i sa Antićevim doživljajem, ne samo određenih fasada, koje on nije mario, određenih molitvi do kojih je držao i tih velikih nebesa kojima je težio i koje je obično prozivao da su nalik na plavo nebo. Maštao je neprekidno i ponosno je tvrdio kako su jednog od njegovih predaka, njegovog dedu zvali da je najbolji lažov u Mokrinu. I od naslov ove knjige, o kojoj nekoliko puta ovde bilo reči, nije slučajan. On ju je sam u rukopisu precrtao, prethodni naslov dodao hagiografija, a ništa drugo, ne biografija, sa motom šta će mi biografija koju sam već doživeo. Očevidno želeo je da bude i zakavkaski njegov Zavičaj. Otuda se knjiga, prvi deo knjige o ta tri, u tom triptihonu završava izričito njegovim rukopisom. Knjiga ima autograf, ne brinite, sve je autentično. Nismo imali vremena da lažemo i sebe ako smo lagali drugima. I tu on kaže, kako se obično govori u bajkama, bio jednom, bilo jednom, jedino kaže, sjetit ćete se, u Zakavkazju kažu, bio jednom, a možda i nije bio. E, u tom pteter stanju, u tom možda položaju jednog pesnika koji ima samo jednog jedinog brata, Đeram se zove, i koji ima to veliko bezdano nebo nad sobom, mnogo šta je išezlo i pokazalo se da je preostalo kao tipične relikvije, relikvijarum, regnorum, kraljevstava kojih više nema. To su železničke pruge kojih nema, to su telefonske žice koje nešto hitno javljaju kraj pruge, to su peroni na kojima se dugo čeka, i to je jedna situacija koja čitavu Vojvodinu dovodi do stepena kao prostor metafizičkog ateljeja u kome je sve moguće. Po meni,
Antić je veliki metafizički pesnik, nečitan, kada se izuzmu popularni napevi Plavog čuperka, Vojvodine i još nekoliko bitnih, svakako inače, pesama iz Garavog sokaka, jer bez mita o ptici, bez savršenstva vatre, bez izdajstva lirike, njegove, da tako kažem, esencijalne esejske proze, gde mikroesej, ali ne na način Zorana Bognara, nego mikroesej kao sažetak mnogih razgovora doveo do stepena nezaborava, taj čitav deo korpusa, nažalost, ostaje i dan današnji nepročitan. Mi smo sinoć razgovarali povodom Ršuma o toj, profesor Ljušanović će se, nadam se, složiti sa mnom, o toj ulozi koju je moderna dečija književnost, to jest moderni senzibilitet u dečijoj književnosti 50. i 60. godina odigrao u našoj književnosti i u našoj umetnosti. On je bio ravan podvigu koji su načinili prvo slikari Lubarda i Konjović čuvenim svojim izložbama na Terazijama 50. godina. Slikarstvo je išlo prvo, ali u književnosti pre svega je moderni senzibilitet Duška Radovića, Ršumovića i Antića, izdvaja namerno iz svojih razloga tu trojku, povukao nogu za drugčije, slobodnije, iskošeno posmatranje i tog ustoličenog zavičaja u koji se odlazi, što bi rekao Tišma, do ujaka koji još časti vinom, ili što rekao Šerbeđija, na fiš paprikaš, nisam baš čuo da su u ovom sadu često govorim fiš paprikaš, i na ciganske koncerte poznatih operetskih arija. Ovo je nešto drugo, ovo je Vojvodina grubosti, ili kako je on govorio, sva u znaku psovki nežnosti. Nisu u pitanju nežne psovke, nego baš psovke nežnosti. Ja tako i vidim njegov zavičaj ili te, da govorimo o množini, mnogobrojne zavičaje koje je pokušao ne da usvoji, nego može biti da dodirne kad kad i da razume. Mi do sada Antića još uvek razumeli nismo. Hvala vam. Ovo mi se, mislim, nema šta dodati, svaki komentar bi prosto bio suvišan. Dakle, pomenuta je i televizija, pomenuto je, rekao bih, i ti aspekti, gospodin Ilija Tucić, ako se ne varam, takođe i novinar Dnevnika, i Televice, i književni kritičari, i voditelji. Da. Pa ja bih se nadovezao na poslednju Draškovu rečenicu. Naime, dva su osnovna povoda zašto sam ja večeras ovde. Jedan je ta činjenica da nam nedostaje čitav jedan uvid u delo Miroslava Antića. Naime, s obzirom da, pored ostalog, radim i na televiziji, nedavno sam hteo da napravim jednu emisiju u kojoj bi se dotakao, bacio je drugačije svetlo na Mikinu poeziju. Naime, o njemu se uglavnom govori onako prigodničarski, uz mnogo anegdota, kafanskih sećanja, dogodovština, kao čoveka lakog i pitkog štiva. Pa sam hteo da napravimo jednu emisiju u kojoj bi osvetlili ona dela koja kritički valorizuju njegovu poeziju. Znači, hajde da vidimo šta je kritika rekla o poeziji Miroslava Antića. I onda sam za početak htio da se informišem dobro šta imamo pred sobom, pa imamo tu sigurno 10, 15, možda 100 nekakvih knjiga autora, pa da napravimo mali odabir od jedno 3, 4 i to da predstavimo. I onda nailazi šok. Dakle, na moje pitanje šta biste mi preporučili od recenzija, kritika i tako dalje, koje malo dublje ulaze u Antićevo delo, otprilike odgovor bi ovako izgledao: pa to vam je lako, imate Draška Ređepa. Pa rekao, dobro, međutim, ja sam sa Draškom baš sad skoro nešto snimao, pa sam ga malo potrošio u tom televizijskom smislu, ne bi ga sad jedno, dva, tri meseca dirao. Imamo li još nekog? Pa kako da ne?
Evo, znači, Draško, imate Ređepa pa Ređepa. I onda vi shvatite da zapravo Miroslav Antić iz tog ugla ne samo da nije pročitan, nego kako se meni učinilo, on zapravo ima status kao recimo Che Guevara. Neko ko ima pozitivan predznak, svi znaju za njega, ali znaju samo tri rečenice o njemu da kažu. Svi ste čuli za Che Guevaru, svima on vjerojatno ima pozitivan predznak. Ja sam siguran, ili bar pretpostavljam, među vama nema troje koji bi mi rekli više od pet rečenica o tom čoveku. I tako mu nekako na neverovatno čuđenje ispadne i kada je u pitanju Miroslav Antić. Evo to vidite večeras, naime polovina od nas ovde pred sobom ima ulepšavanje nevidljivog. Ja nemam zato što mi je u torbi, inače sad vam mogu doneti. Znači, čovek koji je ikona, ne samo poetska, nego u svakom smislu. Čovek koji ima osnovnu školu, ima ulicu odavde 100 metara, nema tri ozbiljne knjige koje bacaju neko kritičko svetlo na njegovo stvaralaštvo. I zbog toga mislim da su ovakvi skupovi značajni i to je jedan od bitnih razloga zašto sam ovde. A druga je ona stvar, dakle, da sam od Miroslava Antića naučio jednu veliku stvar. Dakle, ja i prirodom posla, a možda baš zbog toga što me zavičaj kao takav interesuje, onako što bi rekao Zukov Džunkur, preduzimam hodoljublja po Vojvodini. I što znači da recimo u poslednjih 10 godina sam napisao reportaže o 95 sela i mesta o Vojvodini, a bio sam sigurno u 200. Sad ima tu onih koji kažu kao pa šta ti to treba, pa ovde ako vidiš jedno mesto, video si sva mesta, znači da sva sela su ista. Međutim, ja ovako odgovorno tvrdim da evo, makar za ovih 10 godina, a to se u tih 95 reportaža, ako ništa drugo, može videti, ja nisam bio u dva ista sela. Nastavljam to putovanje i ne verujem da ću do kraja biti. Ali rekoh, pri tome i sam slažem taj neki mozaik vlastite zavičajnosti i u tom smislu ono prvo što me ohrabrilo kada govorimo o zavičaju kao moguće izabranoj kategoriji koja je već preko Crnjanskog postala, znači opšte mesto, to su dve ili tri rečenice koje sam našao kod Bohumila Hrabala, českog pisca. Ja sam to čak tada i zapisao. Naime, Hrabal je pročitao Šulcovu Prodavnicu Cimetove boje i ta se knjiga njemu toliko dopala da je rešio praktično da tu knjigu izabere za svoj zavičaj. I Hrabal je bukvalno napisao, kada su ga pitali u komu bi gradu voleo da živi, on je odgovorio: u Drohobiću. Onoga dana kada sam pročitao Prodavnicu Cimetove boje, odselio sam se tamo gde stanujem i danas, iako tamo nikada nisam ni bio, ali zar je to uopšte važno? Fikcija je ponekad savršenija i realističnija od same stvarnosti. Ja tako putujem po varošicama i varošima, tako sastavljam panorame od komadića pogleda ulice, seckam te ulice i kuće i te trgove i te potočiće i reke. One koje odgovaraju onome što sam doživeo kao momak i kao student, kao dete. To je kombinacija isečaka od kojih ja, kao dete, kada sastavlja slagalicu, sastavljam svoju varošicu u kojoj se odista zaustavilo moje vreme. Mene je to tada, kažem, toliko ohrabrilo da sam posle i ja dopisao. Odjednom sam se ohrabrio i osmelio da priznam samom sebi, a i drugima, da sam oduvek mnogo lepše putovao po mestima na kojima zapravo nikada nisam bio. U nekime od njih sam i stanovao. Imam na desetine poznanika, prijatelja, čak ponekih ljubavi, kojima nikada nisam pružio ruku, a znam sve o njima i vrlo smo bliski. Baš kao što je Hrabal imaginarno stanovao u Drohobiću, ja sam to činio u Irigu, Titelu, Alibunaru, Rumi. Putujući po Vojvodini, sastavljam šarene deliće stakla koji će jednom postati vitraž, u kojem ću, nadam se, vernije nego na bilo kojoj fotografiji ugledati sopstveni lik. I sada jedno od pitanja koje mi se otvorilo na tom mom skitanju i sakupljanju glasi: zašto se zavičajnost u nas tako često pežorativno smatra osjećanjem nižeg reda? Pa se onda vidimo ovako javno, osim što se pežorativno govori o zavičajnoj literaturi kao takvoj, ali vidimo da se zavičajnost u nekoj svakodnevnoj praksi najčešće interpretira kroz one večne slike suncokreta, žitnih polja, sata na tvrđavi i čega sličnog, iako je zavičajnost svakako mnogo više od toga. I tu mi je, kažem, Antić presudno pomogao.
upoznao sam jednog vrlo zanimljivog čoveka i ova priča se potpuno uklapa u ovome o čemu mi večeras govorimo. Dakle, bio sam u Beloj crkvi kada je bio sastanak ruskih kadeta. Znači, to su beli Rusi koji su posle oktobarske revolucije došli u Vojvodinu. Onda su oni ovde napravili nešto što se zove kadetski korpus po ugledu na ono što su oni imali tamo u Rusiji. Naselili su se ovde i sada njihovi potomci nastavljaju da obeležavaju tu godišnicu i dolaze u Belu crkvu, recimo svake četvrte godine iz svih delova sveta. I tu sam upoznao jednog Rusa koja je, znači, sada već bio u ozbiljnim 80. godinama, koji je došao iz New Jerseya, iz Amerike. I onda mi je on ukratko ispričao svoju priču. Dakle, njegovi roditelji su se tako sticajem tih pukih i neverovatnih okolnosti naselili u mestu Torda. To vam je negde kada biste iz Žitišta krenuli prema Bašeidu. Mali Rus, ne zna ni jezik, ne zna ništa, a njegovi roditelji, intelektualci, inače, zabrinuti za sudbinu svoje porodice, znači, slutili su oni da se tu sprema jedan veliki rat, razmišljajući su šta će sa detetom, šta će sa sobom, i nisu se mnogo bavili tim dečakom, nego ga onako odmah ujutru, kako mi on kaže, obuku ga samo u one široke gaćice i puste na ulicu. I on tako golišav sa ostalom decom, čiji jezik i ne razume, luta po tim prašnjavim torđanskim ulicama od jutra do mraka. Prašina na sve strane, nemate metar asfalta, a on se još od tog trčanja uznoji. Pa možete misliti kad se ta prašina na njemu uznoji pa skori, onda se uveče vrati kući onako zacementiran, kao da je upao u mešalicu za beton. I sada, pre nego što će doći rat, njegovi roditelji, sluteći to, pobegnu za Belgiju. Odu oni u Brisel, pa onda u Antwerpen, živeli su godinu ili dve u Antwerpenu, i onda su otišli za Ameriku i Njujork. I taj dečak, umeđu vremenu, završi fakultet, postane inženjer, hemijski inženjer, i zaposli se u kompaniji Procter & Gamble. To je, ja mislim, jedna od pet najvećih kuća na svetu kada su u pitanju farmacija, kozmetika, kućna hemija i već te stvari. I s obzirom da je on bio inženjer hemije u ona vremena kada je bilo malo obrazovanih ljudi odmah posle rata, on je tamo zauzeo sjajnu poziciju, postao je vodeći inženjer, pa zatim i neki menadžer i tako, zaradio je silne pare, počeo je da putuje po svetu i onda sam ga u nekoj 80. ne znam tačno kojoj njegovoj, ja sreo u Beloj crkvi. I onda ga ja pitam, dobro, živeli ste u Briselu, u Antwerpenu, u Njujorku, većinu života u New Jerseyu, posle ste putovali po celom svetu, gde ste bili najsrećniji? A on mi kaže, onda kada sam bosonog trčao po Tordu. I on je to izgovorio takvim glasom, da evo, ja sad imam emociju, to je bilo nevjerojatno, dok si ga posmatrao i zaplakao se. I ti sada misliš, pa Bože, gde je ta neverovatna moć zavičajnosti? Kada jedan danas milioner koji je proputao ceo svet, koji ima šta hoće, seti se Torde u kojoj je bio pre 80 godina i plače, ne može da se suzdrži. To je taj tlocrt vlastitog igrokaza, zapravo kojem ste vi dali smisao i neuporedive sa bilo čim drugim, pa makar se to drugo zvalo Brisel, Antwerpen ili New York. I onda dolazimo upravo do Antića, nekoliko puta je sada citiran, ali nigde nisam video ovu rečenicu koja se nadovezuje na ovo što sam govorio malo čas. Dakle, kada Antić kaže, prvi grad koji sam video u životu, Kikinda, to je najveći grad. Nemam tremu ni u Parizu, ni u Beču, ali 20 kilometara pred Kikindom plačem. Kikinda je za mene velika zato što je prva, najveća je zapravo. I ti shvatiš kako postoji to neko što bi Ujević rekao pobratimstvo lica u svemiru. Taj mali Rus, kasni Amerikanac, verovatno nikada i nije čuo za Miroslava Antića, ali kao neko pobratimstvo lica u svemiru. Njih dvojica su bili potpuno na istoj nekoj kosmičkoj frekvenciji, kao pretpostavljam i mi večeras. Zapravo, zavičaj je uz možda još samo dve ili tri metafore, verovatno najznačajnija metafora naših života. I onda dolazimo do onoga što smo malo čas čuli, do te vertikalne zavičajnosti. Naime, postanemo svesni ljudi i shvatimo mi da više to, recimo, zvezdano nebo koje smo u Banatu posmatrali iznad naše kuće, vidi i neko par stotina ili čak par hiljada kilometara daleko. Znači, to zvezdano nebo na vašoj kući iznad Mokrina vidi isto tako možda neki dečak u Stokholmu ili
možda u Osaki u Japanu. Bude to vama jasno, ali ne menja stvar. I tako dolazimo do ovoga što smo opet malo čas čuli što je Boško rekao, moj dom je moja zemlja, a ona je na nebu. Moj dom je dakle nebo, a ono je u svemiru. Moj dom je dakle Vasiona, a ona je u mojoj glavi. Znači da nemam drugog zavičaja osim sebe. E sada, kada sklopimo ove dve priče, vidimo da mi, svesni svemira, plačemo pred Tordom, pred Kikindom. Kao moj otac kada odlazi u nadalj, recimo. Orahove ljuske naših zavičaja, a u njima ceo svet. To je ono čemu nas Antić uči. Znate, svodeći ovu priču, Antić inače rekao da treba pričati kao da hodeš po rukama. Znači, tako obazrivo i na minut. Dve najveće iluzije na kojima počiva čitavo čovečanstvo su iluzije prostora i vremena. Naime, ako imate beskraj, kako ćete premeriti prostor? Pa nikako, nemate koordinatu. Isto tako, vreme, ali nama su prostor i vreme potrebni kao iluzije da biste mogli jednostavno da idete dalje. Naša pisana civilizacija počiva na ove dve iluzije. I to je ono što mi u našem intimnom svetu zovemo hvatanje deteta za prst. Ne znam da li se sećate, roditelji se sećaju sigurno, a kada je dete sasvim malo i počne da plače. Najčešće će se smiriti već ako mu pružite ruku, ono se ovako mahnite, uhvati za prst, drži se za prst i smiri se. Zašto? Pa dobilo je uzemljenje, dobilo je koordinatu, dobilo je tu vremensku i prostornu odrednicu i dobija sistem, prosto dobija svoj koordinatni sistem, ono više nije izgubljeno. Taj prst, to je ta iluzija prostora i vremena. To je ono što detetu daje mir. A kada taj roditeljski prst jednog dana nestane, ostane nam zavičaj da izmerimo kosmos u nama i da se ne izgubimo. Zato mu se Antić vraćao, zato se vraćao zavičaju, zato ja pristigao u svoje 50. odlazim na ta silna hodoljublja po Vojvodini, a pretpostavljam da ste zato i vi večeras ovde. I eto, svima nam na radost bilo što kaže. Hvala vam. Ovo okrugli sto, moguće su i poželjni su i razgovori i replike, gospodin Veljko Zoltan. Ja bih dao za pravo i nismo završili. Pre svega, zbog toga što pokazuje na bezmernu raznolikost naših naselja, naših zavičaja, bit ću, nadam se, sasvim sažet. U moje ne baš tako skromnoj biografiji ima i velikih filmskih epizoda i u svoje vremeno sam ja postao Veljka Bulajića da pronađe eksterijere u Sremu za film koji je goropadno i gorostasno zamišljen trebalo da snimi. On se vrati i kaže, tad smo bili u dobrim odnosima, pare su već stigle, pa mi govorio Mišo, Mišo, čuj, pa vaša su sva sela jednaka. Ja sam tada shvatio da čovek nema šansu. Druga priča, sasvim kratka. Gledao sam pre godinu dana reportažu jedne od beogradskih televizija, ali mogla je biti bilo koja televizija, bilo ih je sedmoro anketiranih na temu zavičaja. I voditeljica je pitala jednog drugog, gde je rođen, šta je sam u Prčilovici, šta je sam u Nemeni kuće, u Mošorinu i tako redom. Tek šesti je priznao, istina nevoljno i snebivajući se, da je rođen u Beogradu. Na to je ona zapanjeno rekla, pa vi onda nemate zavičaj. Jer šta je zavičaj? Zavičaj je stereotip, to je vikend putovanje, to su polutke, to je ta kakva takva sigurnosna naša ahilova dodirna tačka sa bitisanjem, sa onim što jeste. I najzad, treća priča je veoma bitna, a mora se izreći danas. Kada mi govorimo o zavičajnosti, onda ne mislimo na taj kampanilizam početka 20. veka, Baresa i Antuna Gustava Matoša, naši ljudi, krajevi, atar, sela, dakle, je moguće videti sa tornja samo svoju među, nikad drugu među, je dovoljan sebi, kao nekada u antička vremena grčki gradovi. Dakle, ovde se ne radi o kampanilizmu.
Mi u biti imamo ukupnu umetnost, a osobito literaturu došljačku, i taj fenomen Milutina Uskokovića je živo prisutan. Neprekidno treba ponavljati, svi su mi ovde stigli kad tad neko ranije u Novom Sadu od pisaca dostojnih pažnje iz tih romantičarsko-realističkih vremena. Samo su trojica rođena u Novom Sadu, to su Jovan Jovanović Zmaj u ututkanoj ulici Zlatne Grede, onda Mira Lečković, da kako u Senovitoj ulici Lukijana Mošickog, valja nisu posečene grane drveća u njoj. I treće, da kako u jednoj modernoj aveniji, cara Dušana Miodrag Pavlović. Sve ovo stiglo u vreme romantizma i kasnije. I taj došljavski fenomen, fenomen migracioni, on otklanja u punom smislu kampanilizam, tu zatvorenost sredine. Otuda je on slobodno mogao da luta i da pronalazi svoje zavičaje. Moj, inače, jedna od retkih desetki, moj gospodin Đeze Bordaš, se dobro seća, mi često govorimo da li je Antić baš zaista neverodostojno izmišljao ili je to zasnovano. Jedan dokaz je gotovo neverovatan. Kao što znate, ja se izvinjavam, neću govoriti mađarski nego na srpskom, Mikloš Radnot je jedan od velikih mađarskih pesnika, da uprostim stvar, mađarski Ivan Goran Kovačić. On je bio rob, baš rob, u Žagubici i tih poznih meseci 44. godine pred najezdom Ruske crvene armije. Onda su te tužne robove sprovodili preko Pančeva, Titela, i tamo je, u severu bili smo profesor Bor i ja na mestu gde je on i umro, to je u severu zapadna Mađarska, da, i tada je nađena ta sveska dopisnica. Ja. Kod Antića, to jest u ovoj priči, a i kasnije ponovio još u dva, tri maha, on opisuje kako u tu poznu ratnu jesen 44. godine u Pančevu, stoji na sokaku sa majkom i robovi prolaze pod stražom, tužni, ojađeni, gladni, iscrpljeni, predsmrtni. I mati nije imala ništa drugo da mati Melanija da pokloni Radnotiju, nego pekmez od Kajsija. I ja sam dugo mislio da ta priča skroz izmišljena. Razgovarao sam ja o tome i sa Borijem, koji je doktorirao na Radnoti uzgred. Priča je autentična. E sad, dolazi sad taj sad dolazi večiti barok i antičevski. Kako je ona, on malom detetu, šta je Antić mogao da ima 32. godišta, 12 godina, dao baš tu svesku, pa je on poklonio, sad to odmah precrtajte, jer ne treba nekad precrtati samo prve pasuse, nekad treba poslednje pasuse precrtati. I priča je, međutim, zasnovana. To znači da je taj stvarnostni utisak i posticaj u biti bio ipak odlučujući za mnogobrojne njegove maštarije. A mi jesmo došljačka književnost, svaka čast, to je tako. Hvala, gospodine Ređep. Ušli smo u dramu u osnovi, pa jedan pogled iz, rekao bih, dramskog aspekta, gospodin Miroslav Radonjić, teatrolog, izvolite. Jedna od meni značajnih natuknica u pozivnom pismu na učešće u današnjem razgovoru ukazuje, citiram, kako Antić svoj pesnički život i tekako duguje dijalogu sa drugima, i da su otuda dobrodošle i sve one tangentne i asocijativne teme koje taj iskustveni tok njegovog rapsodičnog govora i zbora zaslužuje. Upravo taj dijalog sa drugima i još uvek nedovoljno ili bolje rečeno neravnomerno čitani naš pesnik opredelili su me baš kao i one tangentne i asocijativne teme za ovu, tako reći, fusnotu u našem kazivanju o Antiću, tačnije
tek o natuknicama o njegovom dramskom stvaralaštvu. Pre više od 80 godina, riđi irski cinik i uz Oscara Wilda bez ikakve sumnje jedan od najznačajnijih engleskih dramskih pisaca zamalo minulog veka, George Bernard Shaw, zapisao je za pamćenje: budite do poslednjeg daha pustolov duha i postaćete kadri da preskočite svoju senku zauvek. Uostalom, kako drugačije, do vas kolikom pustolovnošću duha, razumeti i protumačiti rešenost Miroslava Antića da u jednom trenutku smogne snage, prekorači vlastitu senku svoje poezije i odluči se da piše drame. I to do poslednjeg daha, poput danas već kultnog filma Žan-Lika Godara. Kao i sve velike ljubavi, ponesene i kratkočase, nekolike godine tek od 1958. do 1962. Antićevo usputno bavljenje dramom proizašlo je i proizilazilo iz njegove slutim celoveke zatravljenosti pozorištem. Otuda interesovanje za teatar i nije bio samo prolazni incident. Otkrivši pesmu u sebi za čitav život, za bavljenje njome kao sudbinom, upravo u vreme kada je poput svojih Čuperkovića prvi put uljem zalizao kosu, pa se i samom sebi učinio nekako ozbiljnijim i sličnijim odraslim ljudima, otkrio je Antić i ljubav prema pozorištu. Sa 16 je u mladosti objavio prvu pesmu. Sa 18 štampao prvu zbirku i postao tehnički šef Narodnog pozorišta u Pančevu. S 22 godine student slavistike u Beogradu, ali i kreator i animator lutaka u Pančevačkom gradskom amaterskom pozorištu. I bilo čega se potom laćao i bilo šta da je stvarao, dramatika je postajala i doslovno do kraja ostala njegov usud. Čini se gotovo neverovatnim da u vremenu između 1958. kada najverovatnije nastaju Antićeve prve zabeleške dramske i 1962. kada mu izlazi iz štampe jedino dramsko delo štampano za života, on u potpunosti uobličava šest tekstova namenjenih sceni i to i usto publikuje četiri zbirke pesama. Podsećam, to su Psovke nežnosti, Boje reči, Koncert za 1001 bubanj i Raspevana ravnica. Takva stvaralačka eruptivnost podseća valjda još jedino na Milana Konjovića. Sudeći opet na osnovu datuma premijernih izvođenja, emitovanja ili izjava samog autora, Antićeve scenske bajke, drame, radiodrame i komedije napisane su ovim redom: Zvezdana reka, Parastos u belom, Rt dobre nade, Ženitba na oglas, Povečerje i Otužni marš, i sve su, sem Rta dobre nade, kod nas premijerno prikazane ili reprodukovane na radiju od juna 1959. do aprila 1962. Malo se zna i retko pominje da je Antić 63. godine, odnosno njegov Otužni marš, preveden na francuski i prvi put emitovan kao radiodrama, a kasnije uobličen i u televizijsku dramu iste godine, a da je pak u Otavi, u pozorištu Lestock, u januaru
1863. godine izveden njegov Parastus u belom. Jedino je zvezdana, od svih šest drama, jedino je Zvezdana reka 22 godine posle praizvedbe emitovana na radio Novom Sadu, odnosno 2001. dakle nakon 42 godine izvedena i na sceni Ujvidek i Sinhaza Neosadskog pozorišta, dok je Parastus u belom 52 godine posle premijere prikazan u izvođenju koprodukcije Srpskog narodnog pozorišta i nekakve agencije Strada. S obzirom, naravno u drugačijem rediteljskom i interpretacionom postupku, s obzirom da je to doba napisanih i prvih izvođenja, mislim, ono kada se pod uticajem teg osnovnog sterijnog pozorja raste pojačano interesovanje za savremeni domaći dramski tekst, s današnje distance od 60 godina izgleda sasvim neverovatno da onovremeni teatri i reditelji, sem mudrog češkog đaka Bore Hanauske, ipak nisu imali sluha ili hrabrosti da prihvate dela jednog autora u nastajanju. Neshvatanje ondašnjih pozorišnika doprinelo je sumnje nema da drame Miroslava Antića ne budu namah usvojene i sve do objavljivanja njegovih sabranih dela 1998. potpuno nepročitane ostanu u manuskriptu. Duboko sam uveren da se radilo o kolosalnom nerazumevanju stvaralaštva pisca koji je bez velikih predznanja umeo da tankoćuto nasluti zbivanja na širokom planu tadašnje evropske dramske i filmske lektire. Biće da je i u ovom slučaju Antić iskoračio pre drugih. Pritom, ne sme se preboraviti da se reč, taj veliki pokretač i ne baš uvek prijatni sudrug Antićevog pevanja i mišljenja, nadnosila kao kob, ali i kao radost ne samo nad njegove stihove, nego i nad njegove dramske replike. Izgovorena sa scene, znala je da bude ubojitija, žešća, optužujućija od mnogih rima. Otuda u sačuvanim manuskriptima toliko traganja, izostavljanja i sfinjavanja, ne želje za praznoslovom efektnošću, nego težnje za primerenošću naboja dramskog i gustini dramskog naboja koji je morao da prati logički sled stanja, raspoloženja i scenskih zbivanja u celini. Strah od progoretine, koju je pomenuo dr. Ređep danas, koja je bila i tekako svesna Isidora Sekulić, nametnuo mu je razmišljanja o štrihu. Štedro je stoga rediteljima ponudio mnoga rešenja i o značaju i značenju reči i govora ostavio u zbirci Hodajući na rukama, jedan od najpromišljenijih, po mom mišljenju, zapisa u našoj literaturi, citiram: "Treba dopustiti mislima da se smire i stalože, da bi vam od svega ostalo tek nekoliko reči oljuštenih i čistih, lišenih nepotrebnog. Sve teže se odlučujem na upotrebu govora. Velika je to smelost i opaka je nevolja i beskrajna je slava i čudovišan jad usuditi se kazivati. Govor je opasna umetnost." Kada je opet pozorište u pitanju, može se namah uočiti da se iz svekolikog Antićevog pesničkog
mnogo knjižija superiorno su se izdvojile samo dve. Ovde rado danas pominjane i Plavi čuperak i Garavi sokak. Čak je i Antić napravio sam dve dramatizacije, sačinio jednu dramatizaciju Plavog čuperka i režirao je i jednu dramatizaciju Garavog sokaka. Eto, to su za mene te tangentne i asocijativne teme, komplementarne osnovnoj i zadatoj. A što se samog zavičaja pa i njegovog iskustva tiče, bar kada je Antićevo dramsko stvaralaštvo u pitanju, odgovor je dao on sam i čitamo ga, odnosno čuli smo ga večeras, s radošću iznova i opet u mnogopominjenom ulepšavanju nevidljivog toj jedinstvenoj hagiografiji o Miroslavu Antiću Draška Ređepa. Ja ću ponoviti namerno, ali u nešto skraćenoj verziji to Antićevo kazivanje o zavičaju. Zašto me stalno navlače na taj zavičajni krevet kad moj sobstveni zavičaj nije moguće pronaći ni u jednom udžbeniku geografije? Nisam ja ni Homer, ni Pero Zubac da imam zavičaja koliko hoćeš. A što bi rekla Gordana Divljak-Arok, možda sam poćudio onako prek i nezgodan ipak Sremac, baš kao Crnjanski Ređepu u tom čuvenom televizijskom trokazivanju 1970. I dalje. I zato moram da kažem da nemam zavičaj. Časna reč, časna britva i molitva. Tačno. Jer u istinu svaka od njegovih šest drama može da se zbiva i igra danas i ovde i još ponegde, kako bi to rekao umni naš Dušan Matić. Hvala. Hvala gospodinu Radonjiću. Govor je opasna stvar, a mi smo se baš raspričali malo, pa sad znam da ste umorni, ali evo za kraj čućemo mlade snage, kolega Viktor Školić, izvolite. Hvala. Meni je zaista drago što mi je ulučena prilika da večeras budem akter ovog poluokruga, jer smo se dogovorili poluokrugu od stola. I takođe mi je drago što mogu da se nadovežem na dijalog, ali ne na dramski dijalog, nego bih ja voleo da govorim o dijalogu kultura. To je nešto što je još i Bahtin, na šta je još Bahtin ukazao, a i savremeni makedonski pesnik Blaža Koneski kaže: ne postoji monolog, sve je dijalog. U kom smislu? Postoji entitet A i B, i recimo slučaj brojnih naših porodica koje žive u inostranstvu, pa kaže se, ne znam, oni su se tamo prilagodili, naučili su jezik, ne znam, napisali neke knjige. To nije pravi dijalog, to je prosto poistovećivanje entiteta A sa B. Sa druge strane imamo ono potpuno odbijanje. Recimo, čudan je fenomen Pariza u našoj književnosti. Pesnik izgubljene generacije Miloš Crnjanski nije se snašao u Parizu. On je 1920. posetio Pariz, gde je u isto vreme bio i Dušan Matić i Rasko Petrović, i prosto pobegao je u Firencu. Ali opet, nastale su pisma iz Pariza, to je vatromet sumatreističke poezije i proze. Isto tako je i Miroslav Antić posetio Pariz, i sad zanimljivo je što mi u stvari o jednom statičnom terminu, zavičaju, govorimo kod pesnika koji je veliki putnik. Šta kaže Miroslav Antić za Pariz? Sad, izvinite za parafrazu, na mesto da bi bio potreban citat, ja sam još neiskusan u ovim stvarima, tako da nisam imao ništa pripremljeno, ali on otprilike kaže: nekad sam govorio da je Pariz najlepši grad na svetu, kako se danas tih reči stidim.
dalje da ne širim priču. Međutim, ja ne bih rekao da je Mika Antić imao negativan odnos prema Parizu, nego je to prosto onaj treći oblik dijaloga kada entitet A, u ovom slučaju Mika Antić, upozna jednu drugu kulturu, oplemeni sebe tom kulturom i uspe da spozna sebe bolje. Jer nakon tog iskustva nastale su mnoge pesme koje imaju toponime ove koje smo naveli, Mokrin, Kikinda, Pančevo, Novi Sad i tako dalje. Recimo poema Kikinda, koja prosto vrvi od tih imena toponima okolnih sela. Ali to u stvari nije samo navođenje tih toponima, nego je to jedno obilje, rableovska glad, rableovska mašta i obilje života. I dakle, pošto smo govorili o toj nekoj horizontali, prostornoj, ali u isto vreme i vertikali, pa smo stigli i do zvezda, ja bih u stvari tu smestio zavičaj Miki Antića u jedan pojam koji je veoma teško razrešiv i prilično nejasan, a to je život. Dakle, to je taj presek horizontale i vertikale i to je posledica dijaloga koje je Mika Antić imao sa drugim kulturama, sa drugim piscima, sa drugim pesnicima, a koje su učinila autentičnim piscem. Hvala. Čuli smo svakako, pa možda i najvažnija stvar koja je nekako provejava iz svih ovih razgovora, to da je Miroslav Antić bio metafizički lirik prvog reda, svakako bio organski pisac i da mnogo stvari ima koje bi trebalo da čitamo kod Miroslava Antića, a i napišemo. Trudili smo se da pokažemo koliko možemo da šaka peska kad hoćeš vredi i tiše od pustinje. Tako je to rekao upravo ovaj metafizički lirik. Hvala vam, bili ste zaista više. Evo i moje ime, hvala vam svima što ste prisustvovali, nadam se da ste uživali, siguran sam da ste mnogo naučili ako ste slušali, a ja ću samo još za kraj opet citirati Antića, ja sam učio sebe slušanjem ovaj put. Hvala vam.